Mokrogorska škola menadžmenta dodelila je diplome polaznicima druge generacije te obrazovne institucije. Misija Mokrogorske škole menadžmenta je da pomogne da Srbija postane zemlja blagostanja tako što će unapređivati znanje i veštine tamo gde se stvara nova vrednost, a to su najbolje kompanije koje posluju u Srbiji. Mokrogorska škola menadžmenta danas slavi svoju dvogodišnicu i dodelu sertifikata polaznicima druge generacije srpskog menadžment programa. Srpski menadžment program je program koji je 20-dnevni i koji omogućuje menadžerima srednje generacije da preuzmu odgovornosti veće u privrednom sistemu, to jest da se znanjem opreme da mogu da postanu generalni direktori. Šta je bila ideja prilikom osnivanja ove škole? Ideja je bila, misija Mokrogorske škole je da promoviše znanje i veštine koje su usmerene na sticanje novih vrednosti i u suštini na pravljenje srpske privrede uspešnijom. Jesu li polaznici zadovoljni, jeste li vi zadovoljni do sadašnjim odzivom? S obzirom da su uslovi dosta privredni i komplikovani, mi smo veoma zadovoljni kakav je odziv škola do sada imala. Imali smo preko 600 polaznika za protekle dve godine, sa prosečnom ocenom 4,61 na skali od 1 do 5, što dovoljno govori o kvalitetu programa. Da li biste izdvojili možda neki od partnera? Pa na prvom mestu je to Privredna komora Beograda, zatim Privredna komora Srbije, Ekonomski institut, Privrednik, Fakultet organizacionih nauka i onda kompanije iz privrede. Mokrogorska škola je postavljena široko. Dakle, ona predstavlja reakciju obrazovanih ljudi, ljudi sa životnim i profesionalnim iskustvom, na potrebe mladih menadžera u Srbiji. Dakle, mi koji smo prošli neke stvari i školski i životno, rešili smo da udružimo snage i da pokušamo da pomognemo našim mlađim sunarodnicima da oni što brže savladaju menadžerske, financijske, pravničke, sve druge veštine koje su potrebne da biste bili efikasan lider i da biste na svetskom modernom tržištu mogli da se borite. Znači, definisao bih Mokrogorsku školu kao ukupnost intelektualnog odgovora jedne srednje generacije srpskih profesionalaca na potrebe mlađe generacije srpskih profesionalaca da bi oni zauzeli odgovarajuće mesto u Srbiji, a potom i Srbiji u svetu. Kako kažu u Mokrogorskoj školi menadžmenta, ni škole, a samim tim ni edukacije novih menadžera ne bi bilo bez ogromne pomoći strateških partnera. Ekonomski institut i Mokrogorska škola menadžmenta su započeli saradnju pre dve godine. Kao Srpski razvojni institut prepoznali smo prirodnu simbiozu između škole i instituta, da praktično institut kao permanentni izvor ideja za javni i privatni sektor u Srbiji taj svoj angažman proširi na oblast obrazovanja. Sa druge strane, ekipa Mokrogorske škole menadžmenta je prepoznala svoj interes da jednu novu školu, naslonjenu na tradiciju, nasloni na tradicionalnu srpsku kuću u oblasti savjetodavnih usluga. Kao rezultat te saradnje, u prethodne dve godine i ovo strateško partnerstvo, dve generacije polaznika srpskog menadžment programa i niz novih ideja kako ćemo tu saradnju razvijati u budući. Kada se postavi strategija razvoja jedne zemlje, postoji nekoliko činilaca, a svi činioci vode ka jednom smeru, a to je ka liderskim ili menadžerskim sposobnostima oni koji upravljaju bilo javnim, društvenim, privatnim ili akcionarskim kapitalom. Zato je manjak menadžera u Srbiji vidljiv i svaki pokušaj, a Mokrogorska škola je postala evo već druga generacija i zato sam prezadovoljan Srđane Nićijević, prezadovoljan uspehom Mokrogorske škole. Srđane Nićijević kao osnivač i kao jedan od glavnih stožera takve škole je pokazao primjerom kako znanja stečena u inostranstvu mogu da se pretoče u svojoj zemlji za svoj narod, za svoju porodicu. Ovakvi kao Srđan i ovakvi kao polaznici prve i druge generacije Srbije je potrebno nekoliko hiljada i ja želim Mokrogorskoj školi veliki uspeh, vrlo kvalitetno znanje, da ne spuštaju kriterijum kvalitet i standard i želim im svu sreću. Evo, pre svega želeo bih da se ispred naše banke i svih polaznika zahvalim Srđanu na ovako dobrom projektu, na ovoj izuzetnoj ideji, jer znate, mi koji svaki dan radimo u
praksi, sa kompanijama, sa novcem. U najvećem broju slučaja moramo da primenjujemo takozvane urgentne finansije. Živimo u jako turbulentnim vremenima gde su veoma velike izazovi i veoma velike šanse. Veoma je važno da i banke i kompanije imaju dobre, stručne i dobro organizovane timove kako bismo uspeli da odgovorimo svim ovim izazovima koji nas čekaju. To je jako važno da se u jednom vremenskom prostoru, jednoj vremenskoj dimenziji donose dobre i prave odluke i ukoliko mi to uspešno radimo, vrlo ćemo brzo i na jedan adekvatan način da ovu krizu prebrodimo i finansijski sistem i naše domaće kompanije. Još jednom hvala Srđanu na ovome što radi za sve nas. Prosečna ocena programa Mokrogorske škole menadžmenta u 2011. bila je 4,61 na skali od 1 do 5, ali kako kažu, u školi još uvek nema te jedinice na skali koja bi izmerila dobro druženje, smeh, razmenu mišljenja i ideja između polaznika. Kao polaznik druge generacije Mokrogorske škole menadžmenta, ono što mogu lično da kažem to je da Mokrogorska škola menadžmenta i Srpski menadžment program pružili su nešto novo pošto srpskoj privredi i srpskom obrazovanju. Daju faktički ideju, daju presek toga šta je generalni menadžment. Dobili smo neka osnovna znanja, dobili smo neke pravce daljeg razvoja pojedinih oblasti i sa jedna nama svima da se dalje razvijamo u skladu s tim nekim postulatima koje smo naučili. Šta je bilo najteže tokom školovanja? Najteže je bila izolacija, pošto je to 10 dana kad smo bili odvojeni od porodica, tako da nam je to svima, posebno nama s malom decom, teško palo. Ali ono što je to kompenzovalo, to je jako lepo druženje. Svi predavači Mokrogorske škole posvećeni su ideji prenošanja znanja i imaju bogato akademsko i praktično iskustvo. Uspeh u škole u 2011. doprineli su između ostalih sledeći predavači: doktorka Lidija Barektarović, doktor Dragan Lončar, Tijana Tadić, Dragiša Ristovski, Sanja Bratina, doktor Zoran Ilić, doktor Milica Bisić, Vladimir Krasojević, doktor Milan Parivodić, Marija Gajić i doktor Danica Popović.